Навикли смо да мислимо да е людска история гладка узлазна путанја. Званична историска наука учи да се човечанство развија линеарно, да се сви процеси кречу у гладком узлазном смеру, од манџек ка вечем, од горек ка болџем. Као овај графикон светске популација, како време пролази, све е више и више људи. Меđутим, слика прошлости коđу су насликали историчари е обмана. У стварности, човечанство живи у циклусима или у таласима. Процеси иду горе, а затим опадaju. Онда опет горе, па опет доле. Pouzdano znamo da postoji jedan ciklus pada i naknadne obnove naše civilizacije. Докази su забележени u istorijskim tekstovima i sačuvani u kulturi različitih naroda. Докази се налазе у музежима. Докази su u градовима. Къснее чему их детальнее размотрите. Историчари su намерно померали датуме успона и пада древних царстава у различите периоде. Историчари кажу да su успони и падови древних царстава локални циклуси. Нису повезани едно sa другим на било куđи начин. Историја лаже како не бисмо предпоставили да е процес био глобалан и да се одвижал широм планете у исто време. Када su процеси циклични, то значи да се прошли догаđажи могу поновити у будучности sa високим степеном вероватноче. Данас живимо у ери технолошког просперитета. Изгледа да е човечанство створило поуздан систем за одржавање живота. Али ако на прошлост гледате као на талас, поставля се алармантно питање. Где смо сада у циклусу, у успону или на врху? Шта се дешава далже, гладки пад или нагли колапс? Желимо да разумемо шта се догодило у последнием циклусу. Зашто е број становника толику опао? Зашто су технологија изгублене? Шта е био узрок уништенџа цивилизација? Морамо да вратимо право прошлост, да се сакупи слика стварности коју су историчари разбили. Ово не е празна радозналост. Ово е неопходно за далжи обстанак.